Uz intoniranje himne i prisustvo mnogobrojnih zvanica svečano je obeleženo 7 decenija od oslobođenja Niša u Drugom svetskom ratu. Predsednik Skupštine grada profesor dr. Mile Ilić tim povodom je rekao da nije dovoljno da se samo 14. oktobra sećemo ovog važnog istorijskog događaja, pa je inicirao da se podigne trajno spomen obeležje u znak sećanja na junake koji su izgubili život u ovom ratu. Ovaj spomenik će, kaže Ilić, predstavljati simbol borbe za slobodu, ali i potrebu da negujemo najuzvišenije civilizacijske vrednosti na osnovama antifašizma. U Nišu ne postoji spomenik koji je isključivo posvećen oslobodiocima Niša u Drugom svetskom ratu. To imaju drugi veliki gradovi, to imaju druge države. U ovom gradu takvog spomenika nema i sada je prilika povodom ovog jubileja da pokrenemo tu inicijativu. Doneli smo odluku i ja verujem da ćemo tu odluku sprovesti u primereno vreme. Dalje aktivnosti oko podizanja spomenika biće poverene Odboru za obeležavanje 70 godina od oslobođenja u Drugom svetskom ratu, koji je i zvanični predlagač ove odluke. Otuda je 14. oktobar 2014. godine, dan kada se obeležava 70 godina od oslobođenja Niša, prilika da se iskaže dobra volja i spremnost za podizanje takvog jednog spomen obeležja, koje bi kroz sva vremena i zauvek služilo kao podsjetnik na slavnu istoriju našeg grada. Predsednik Ilić očekuje od odbora da nadležnim službama uskoro dostavi dinamički plan daljih aktivnosti, posle čega će biti definisani rokovi za završetak gradnje i postavljanje ovog spomenika. Lokacija na kojoj će se nalaziti ovaj spomenik, kako je rečeno, za sada nije poznata.